Mene ti? Šta ste pročitali od ti pisaca? Nikad niste čuli za te pisaca. Marš napoj! Ustavi. Na ništa me napravi, Marija. On mene pita šta sam čitao. Da li mi je utisak varljiv ili ne, on mene pita šta sam čitao. On me pita šta sam čitao. Mene pita šta sam čitao. Sad skerebečiš ti pička ti mater. Sad se skerebečiš. On mene pita šta sam čitao. Ja bio član biblioteke godinu dana, jebote. Godinu dana bio član biblioteke, on mene pita šta sam čitao, imao člansku kartu biblioteke. Imao člansku kartu specijalne boje, znaš ono. Koje boje? Što gledaj? Zini ti kad? Specijalne. Nosim je u gornjem džepu ovdje. Viri 2 centimetra i sako, majko, idem ulicom, oni samo... Eno ide drug član, jebote.